klima u svim. Molim vas, gospođo, prekinite. Nikoga ne zanima. Etiopiju, Zambiju, Zimbabwe, Ugandu, Ruandu, Botsvanu, Malavi i Keniju. Jesi zdrav? Na Islandu sam bila već više puta i za to mi nije, da kažem, bilo potrebno, ne znam, nekoliko vremena, pošto sam tamo maltene, da kažem, i živela. Najpre bih izdvojio moje avanture po Karibima. Ona ne voli da ne bude u centru pažnje. Ćao svima, dobrodošli u još jedan video. Kao što ste mogli da vidite u prethodnom videu, nadam se da ste gledali, bila sam u obilasku zamkova po Vojvodini i to je bio jednodnevni izlet i bila sam sa mojim prijateljima koje sam upoznala na Instagramu. Ja sam iskoristila ovu priliku da porazgovaram sa njima, da nam kažu neke svoje iskustva, gde su bili, šta su videli i šta je najbolje obići iz njihovog ugla. Tako da slede intervjui sa ovim divnim ljudima sa kojima sam bila na ovom jednodnevnom izletu. Jedan od najlepših aspekata Instagrama jeste upoznati ovako divne ljude i pokrenuti neku akciju sa njima. Tako da ću vas ja sada... Divne ljude, divne. Aha, pričate vam. Preuveličavam za neke. Tako da ću ja sada upoznati sa ljudima sa kojima sam na ovom putešestviju danas. Evo ovde je prvo Alex koji se bavi fitnessom. Alex, reci nam ti koje je tvoj najveći utisak sa tvojih putovanja? Pa ovako, kada su putovanje u pitanju, najpre bih izdvojio moje avanture po Karibima, a iz cele te priče najviše bih izdvojio Puerto Rico, San Juan, glavni grad, to mi je ostavio najveći utisak. Što se tiče samog fitnessa na brodu, mogu slobodno kažem da je to donekle bio i promašaj, zato što tu su gosti otprilike 50 plus bili, kojima fitness bukvalno nije ni u malom mozgu, a znaš sama da Amerikanci generalno spadaju u kategoriju najgojaznijih ljudi na planeti. Tako da, što se te strane tiče, nisam nešto zadovoljan, ali naravno što se putovanja tiče, izuzetno zadovoljan. Posle toga sam pokušao da se... Reci nam nešto malo o Kini, bio si u Kini. Tako je, da. U Kinu sam otišao posle Amerike, dakle proveo sam nekih 3 do 4 meseca u Beogradu. Radio sam kao turistički vodič u Grčkoj, tačnije u Kefalonija. I posle toga sam došao na ideju da odim u Kinu iz razloga što vidim da svi naši bukvalno idu tamo i kao ajde da probam šta se dešava. Kako si otišao? Na kontu čega? Verovali ili ne, bukvalno na bum. Dakle, kupio sam kartu do Hong Konga i tu sam stigao i kao da li ću levo, desno. Otišao sam u grad koji se zove Zhongshan, predstavljao sam jedinog stranca u celom gradu. Grad ima negde oko 4 miliona stanovnika, to je bio zaista veliki doživljaj. Doživao sam na ulici bukvalno da me ljudi zaustavljaju, slikaju, deca me pipaju, kao da sam osjećao sam se kao sa druge planete. Radio sam kao fudbalski trener i predavao sam engleski u vrtiću i to mi je onako bilo zaista veliko iskustvo, ali mogu i tu da kažem da je jako veliki problem sa Kinezima, pošto je komunikacija sa njima apsolutno nemoguća, ne razumeju uopšte engleski, niti žele da ga nauče. I na taj neki način smo loše funkcionisali. Ali najbolja stvar od svega toga jeste što je avioprevoz, aviosaobraćaj u Aziji izuzetno jeftin i iskoristio sam jako dobre prilike i proputovao bio sam na Tajlandu, Indoneziji, na Baliju, Filipini, Makau, Tajvan, Južna Koreja, Kineski zid naravno i Malezija. Pa, to je sjajno. Više o tome ćete čitati uskoro u mom blogu, tako da ćemo odraditi jedan detaljni intervju i ja ću vas naravno obavestiti blagovremeno o tome. A sada imamo jednog turističkog vodiča, Ivana je sa nama iz Jungle Travel agencije. Nadam se da ste putovali s nama. Molim. Poslušajte se.
Ivana, kakav je posao turističkog vodiča? Pa ovako, ja sam u džungli 1 godinu i po dana, tako da ne mogu da kažem da sam nešto dugo, ali za svoje godine mislim da jesam. I... Pa... Ko 43? Ali pazi, imam i koleginicu ovde isto, tako da... Da, to je što liči taj klip. Tako da što se tiče uopšte cijele te naše agencije, svega toga, ja sam jako zadovoljna. Šta si obišla? Da kažem, ono što sam ja vodila lično, to je bio najviše Tajland, tamo sam išla nekoliko puta, ne znam tačno. Island je bio i neke zemljice po Evropi, ali to je bilo jako nešto, da kažem, sjepno. I Maltu što sam vodila, to je bilo posljednje što sam došla, ima nekoliko dana. Kako se spremiš za neko putovanje? Pa ovako, kada se ide na neko... Na Islandu sam bila već više puta i za to mi nije, da kažem, bilo potrebno, ne znam, nekoliko vremena, pošto sam tamo maltene, da kažem, i živela. Ali za Tajland je jako, da kažem, ozbiljna onako organizacija, zato ti treba mjesec i po, 2 da se za to, da kažem, spreman. Ti si bukvalno sve tamo. Znači tim ljudima koji dolaze, ti si kao neka figura koji oni tebe gledaju, ti si njima sve. Tako da na neki način nije toliko, da kažem, lako, ali kada se sve to, da kažem, voli, onda mislim kao i sve, onda ništa ne ispada toliko teško. Koju destinaciju bi sljedeću voljela da vodiš? Da vodim, pa to sam se baš... Pa, Dubaj. Dubaj će, to će vam Maki nešto reći više. Pa ne znam gdje bih voljela, možda bih voljela, imam dosta, ali ili Bali, pošto tamo nisam bila, ali bih išla, vodila bih to. Ili... Vlade Šoški će bila da malo. Ima dosta destinacija, ne znam. Ali hajde neka bude Bali ili Kuba, nešto tako. Evo nam ga još jedan putnik koji je najviše obišao afričke zemlje, dakle Travel Groove. Intervju sa njim ćete imati prilike također da pročitate na mom blogu, ukoliko već niste, ostavit ću vam link ispod. Tako da... Smo izašli? Nismo još. Koje zemlje si sve obišao ovako? Koje ti padnu na pamet u Africi? Pa, s Afrikom sam krenuo 2008. i prvo moje samostalno putovanje je krenulo od Maroka. Nakon toga Alžir, Tunis, Egipat za sada stoji kao neka neostvarena želja koju planiramo onako u sopstvenoj režiji da baš prođem od severa ka jugu. Tako da se to temeljno onako razvije plan i program. 2014. sam imao priliku da volontiram u Tanzaniji nekih skoro 3 mjeseca i tada sam obišao Keniju, Tanzaniju i Zanzibar. 2017. sam također posjetio još Južnoafričku republiku i Mozambik i na moje najviše putovanje sada 2018. na 2019. gdje sam prošao Etiopiju, Zambiju, Zimbabwe, Ugandu, Ruandu, Botswanu, Malavi i Keniju. I si zdrav? Jesam. Vratio sam se zdrav. Da, jeste ono kao tokom samog putovanja bilo je malo da kažemo problemčića koji su neminovni na takvom putovanju, ali sve u svemu vratili smo se. Ima nekih vakcinisanja pre... Jeste, obavezni su se vakcinišati, pogotovo za Etiopiju, ukoliko želite da dobijete vizu. Jedan uslova jeste žuti karton i vakcinacija protiv žute groznice. Tako da, pored toga savjetujem da primite vakcinu protiv hepatitisa A i B i tetanus. Ok, mi ćemo sve o tome detaljno govoriti u blogu, ali mi sada reci koji je tvoj najveći utisak nakon što si obišao sve te zemlje i gde bi nam preporučio, recimo, ako želimo da odemo prvi put tamo, u koju zemlju? Pa, ajde ovako, znači meni su plemena taj neki... Mir, deco! Plemena su mi taj neki Facebook šova i nešto što stvarno volim da obilazim. Generalno kao da se upoznam sa njihovom kulturom, tradicijom, običajima, samo ta poistovjećivanje sa njihovim svakodnevnim životom je nešto stvarno me i nas bi trebalo da obogati.
ali ukoliko, na primjer, krećete put istočne Afrike, savjetujem da krenete prvo od Etiopije, prvenstveno što je pravoslavna država. Da kažemo, veliki broj ljudi tamo zna za Jugoslaviju zbog Saveza nesvrstanih, pogotovo ukoliko ste u velikim gradovima. Bezbednost je na visokom nivou, ne treba da se brinete ni oko čega. Jako puno ima lepih manastira, starih crkava, što sam rekao, gradi su bezbedni i naravno na jugu Omo dolina koja je prepuna svim, da kažemo, poznatim afričkim plemenima koje možete da obiđete ukoliko angažujete lokalnog vodiča ili lokalnu turističku agenciju, bez koje zapravo ne možete da uđete na vrata bilo kog sela. Sjajno, hvala puno. Nema ni čemu. Dobar dan, dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Ovo je naša... Imamo ovde neke nesvrstane. Inače, moram da vam kažem ovo, ali ovi vaši prethodni gosti su toliko dosadni. Predosadni. Nemojte tako, molim vas. Nemojte da širite ovde mržnju. Mi samo širimo ljubav, jer mi smo trebalo family. Tako je, tako je. Ok, prvo imamo ovde eksperta za Dubai. Ovo je lepo osveženje, nemojte, to što pada kiša, to nije ništa. Ja sam napravila frizuru samo za ovu emisiju, ali ja kisnem i glova ovdje, ja ne znam kakvi su ovo uslovi za rad, ja sam iz Dubaja direktno stigla da napravim ovom intervju. Tamo kiše nema, padala je jednom 15 minuta samo, znači ja ne znam stvarno gde radim ovde. Pa u martu jednom kad sam ti rekla. Saberite. Dakle, kada je najbolje otići u Dubaji? Najbolje nikada. Kako znaš u Dubaju, je? Nemoj tako, Aleksandra, molim te. Najbolje otići posle... Ovo je Marija, nisam je predstavila. Najbolje je otići posle letnje sezone u posle letnje sezone u oktobru, da. Jedan disclaimer, molim vas, jedan disclaimer. Pili su samo kafu i sokove. Evo, moja Nescafa. Neću da snimam. Moja Nescafa i Jacina turska kafa, u stvari domaća kafa. Ko kaže turska nije u pravu, ovo je domaća kafa. C kafu pijemo samo iz Maksija. Maternja, da ne kažemo. Da ne kažemo maternja. Ovo što su ovde stavili, ovo je šoljica promotivna. Inače, da se vratimo na Dubaj. Ajde, na Dubaj. Šta obavezno moramo vidjeti tamo? Iako on, nećemo, ignorišemo. Nebitno. Pa on nije još bio u Dubaju, ali... A zato, ti si ljubomoran. Pa jeste, da. Ne, njega ću ja sad sam da obično odvedem. ljubomoran na blogere. Ja ću sad njega da odvedem u Dubaj, idem samo da napravim letnju sezonu, da završim neke stvari i u oktobru stiže Aleksandar. Dobro, znači oktobar je najbolje vreme da se dođe. Jeste, oktobar i da se bude tamo za Novu godinu. Od oktobra za Novu godinu, da. Da, od oktobra, da, ko ima novca da ostane malo duže, pošto tamo ima 18.000 milionera u Dubaju i ljudi prosto imaju novca da to sebi mogu da priušte. Pa naravno, boš, pa da bi ti sedeo pored mene da nije tako. Eto nama, gde ćemo mi do Nove godine? Jasno. A onda u januaru počinje shopping festival koji traje do 5. februara. Šta znači to? Shopping festival. Dakle, sniženja su stvarno prava. Sniženja od 50 do 70%. Brka opet viri za moje kose. Brka moje loknica. Pa ne mogu zato što se zarazi. Reci nam samo šta je ono što nikako ne smemo propustiti kada odemo u Dubaj. Ono što ljudi najviše vole, to je Medinat Džumira koji ima najlepši pogled na hotel sa 7 zvezdica Burj Al Arab. Ono što ljudi vole, to je Burj Khalifa, da se popnu najviše zgradu na svijetu. Ono što smo dobili novo od pre par godina, to je Frame. 150 metara je visok. Ulaznica je samo 50 dirhama, što je stvarno odlično, jer u Dubaju je sve preskupo, to još uvek ne, plaća se vrlo malo. I ono što je jeftino, odnosno što se još uvek ne plaća, a sigurno će biti plaćanje, to je ispred Dubai Mall, to su one čuvene fontane koje plešu. Tako da to kad već posete Dubai Mall, najveći mall na svijetu. Da, to se ne sme propustiti. Ne sme se propustiti, jeste. Pored njega je isto Mall of the Emirates, koji je isto interesantno, u njemu ima skijalište, ima dosta butika, jako interesantno. Ljudi naši koji dolaze tamo vole da šopinguju u Dubaju, jer stvarno može da se kupi od igle do lokomotive, tako da su interesantni ti molovi. Naravno, rekao sam već kad traje sezona i tamo kod nas u Dubaju je vreme se deli na
da je leto i da je pakao, tako da je non stop toplo, kad god dođete, bit će vam interesantno. Bilo mi je jako zanimljivo da klima svuda, klima svuda radi, jeste. Klima svuda radi, što je skuplji hotel, to je jača klima, u svim molovima radi klima, u svim... Molim vas, gospođo, prekinite. Nikoga ne zanima. Imamo našeg poslednjeg, ali ne manje vrednog člana ove male grupine. Uvek je najbolje za kraj. U svakom slučaju, Putriota, Aleksandar. Vibriram, čekaj. Jako zauzeti. Halo. Nakon što je važni Putriota obavio svoj poziv, možemo se vratiti intervjuima i šta nam ti imaš reći? Dobar dan. Hoćemo o Baču, vrlo lepo mesto. A gde? Bač. Aha, Bač. Da, to je kao Beč, kao samo Bač. Kako su tvoji utisci? Pa lepo je, bili smo na ovoj tvrđavi jednoj, ona je baš lepo smo se slikali, ima i toalet, zmije. Toalet ne radi. Znaš da je to najstarija tvrđava u Vojvodini? Ne, nic me zanima. Pa to nije. Ne, ajde, ti si bio u Indiji skoro. Jeste, bio sam u Indiji. Reci nam, koja ti najbolja mesta u Indiji? Najbolja mesta u Indiji, voz. Kad smo putovali vozom, to je bilo super. A od kog do kog mesta? Putovali smo iz Delhija za Puškar. Delhi je tu, Puškar je dole. Koliko sati traje to? To tipa nekih 16 sati. Dečko požuri, molim, 16 sati, a tipa prešli ste tipa od ovolike Indije ovoliko na karti. I bilo je zanimljivo sa svim onim Indijcima, kako vam sede u krilu na glavi i ostalo, uzimaju mesta. Ali fini neki ljudi. Da li bi to preporučio kao neko iskustvo? Da, naravno, da, obavezno Indija, za ono ko može. Mislim, verovatno ne mogu svi, ali uglavnom, evo Marija, na primjer, ona je iz Dubaja, za takve ne možete, za takve ljude, mislim, koji su navikli na taj raskoš i na tu plastiku i tu sintetiku, ne možete njima preporučiti Indiju, ali za sve avanturiste, naravno, obavezno Puškar, Jaipur, Rishikesh, Delhi možete da preskočite ili odvojite nekih dan, dva tamo. Reci nam nešto o ljudima. O ljudima, divni ljudi, oni su toliko divni, iako su jako siromašni i s jedne strane su ne brinu uopšte za svoje okruženje i mislim, Indija je dosta prljava. Da li može to da se prevaziđe u glavi kada jedan čovjek ako ode tamo i... Pretpostavljam da da, mislim, nije ni naša zemlja nešto previše čista, ali mislim da su oni duhovno na jako visokom nivou i osjeti se skroz neka drugačija energija nego kao u ostalim zemljama. Marija, što radiš? Ja se izvinjam, ona ne voli da ne bude u centru pažnje, ali da, treba otići tamo jer je skroz drugačija energija nego što ste inače sretali u ostalim zemljama. Da, iskisli smo celi. Iskisla nam glova mi je kisla, dečko, završi, molim te, kisla mi je glova. Kad budem stigla da ga montiram. Šta znači to? Pa ne znam, pitaćemo bebu. Ništa, pratite naše putovanje u Ukrajinu 14. juna. 14. juna moraš da staviš ovo. Nakon što sam završila editovanje ovih intervjua, shvatila sam da imam još dosta materijala i da bi video bio predugačak za ostatak našeg vloga, odnosno za obilazak još 2 zamka koje smo mi obišli u toku tog dana. Tako da ostavljam obilazak zamka Kulpin i predivnog zamka Fantas Dunđerski za sljedeću sredu. Nadam se da ćete biti uz mene. Uključite zvonce da biste bili obavešteni o tome kada video bude objavljen. Hvala vam što me gledate i vidimo se uskoro.